I dobrodošli u još jedan snimak. Ja sam Nexen i nastavljamo Minecraft danas, posle dugo, dugo vremena. Tako da bukvalno nemam pojma šta sam radio u posljednjoj epizodi. Ne mogu da se setim. Znam da sam planirao ovo da povučem nazad ovamo još. Ali prvo ćemo da završimo sa ovim ovdje poslić. Ovdje mi treba i očigledno jedna vratanca. To je onako poprilično očigledno, pa ću to da skočim da napravim. O, izvinite. Smanjio sam zvuk, a sad sam primijetio mi je zvuk zapravo bio pojačan. Ok, za ovo mi beše trebaju ovako, kada je ovo, treba mi ja mislim šta, pića dva ovako ovdje, treba mi ovako, opa, to, eto, dobili smo vrata jedna, e super, sad ću ta vrata stavimo onako na ono gore mjesto, ovo ćemo povući tamo nekad, kad budem stigao mrzime sada, sad, čekaj, zatvorimo to, pokupim sve ovo, napravim lebac, a, pokupit ću sve šta mi boli u, tako. Da vidimo gdje su mi sjemenčice, evo ih ovdje. Sjemenčica poređamo i da vidimo onda da krenem gore na brdo, da vidim kakva je situacija na brdu. I da krenemo da planiramo kulu jednu. E sad, izvinite mi, ako prostite mi da sam planirao nešto drugo od uranja, ja ne mogu osjetiti šta je to, pošto sam davno snimao. Davno sam snimao Minecraft posljednji put, a sad sam se manje više vratio na... na raspored, pošto imao sam problema sa internetom, pa sam imao problema sa strujom. A sad nema više problema. Čak ima problema i sa igrom koju sam htio da snimam. Ne može na Windows 7, nego morat ću sačekam pa kad instaliram XP, drugi operativni sistem, pa ću onda moći da pokrenem. Ok, da vidimo. Da ostavimo prvo neke stvari, napravimo hleb, a onda ću... šta pečem ja ovdje? Ovdje pečem čelik. Ajmo da uradimo ovako. Tako. Se to tu ispeče. E, cool anime slike. Je, neko od vas mi je rekao da ovdje stavim nešto. Šta si rekli, da stavim baklju? Da, jedan od vas mi je rekao da stavim sveću, drugi je rekao da stavim baklju, pošto sveća mi nije u ruci nigde trenutno sada. Stavit ćemo bakljicu jednu. To vidite, funkcioniše kao malo svetlo, pretpostavljam. To je zanimljivo. Ok, ostavit ćemo sveće u jednu od ovih kutija. I da, konačno sam kupio novu podlogu, zamisliš neku onu... X7 gaming podlogu neku, znam još nije ništa što mnogo velika, ali onako kvalitetnije, malo od ovih što sam dosta koristio, pa sad nemam više problema, ono. Stoji u mestu i lepo klizi miš preko nje, nema problema sa tim. Da vidimo prvo, dodam časom dole, da vidim šta imam sve ovdje što treba se ostavi. Da, prvo da napravimo hleb. Vidite, valja imati ove kutije za pravljanje, mislim. Crafting table da svuda redom, tako ja volim da ih ređam, on će ukoliko u svakoj prostori po jedan crafting table. E, da, dobro, sad se podsjeti, da mi je dole u vrednim stvarima, čini mi se. Vredne rude, da, neko mi je rekao da probam da ispečem ovo, jesam li ja pokušao? Mislim da sam pokušao to, nebitno, možda i nisam, ali nema veze. Znači, prvo appetite, neko je rekao da će mi ovo teleportuje kad ga negde bacim. Ok, mislim da neće. A ja pokušam da ispečem ovaj appetite, ako neće... Apatit, ok, zovem ga apatit. Ako apatit neće da se ispeče, onda jednostavno neće. Nije mu to poenta. Ok, ljudi, nemam pojma zašto je ovo. Mislim, znam zašto je manje više, ali sam zaboravio. U svakom slučaju pogledat ću na ovom đavolu, pogledat ću na internetu kad mi bude baš zapelo da... to uradimo, onda, ono, znaćemo. Treba da napravim još kovčega ovdje i treba da napravim još znakova, pa ćemo onda da idemo tamo. To vidite, vi ste mi nešto pričali kao da ja ne umem da ređem ove kutije. Vidite, da umem da ređem kutije, ja sam tako ređao i prošli put. Sada šta mi je ovdje? Ovdje je hrana, kamen, drvo, vredne rude. Da, rekli ste mi stavim ove znakove na kutije. To ću najvratnije da uradim kad mi bude trebalo još mjesta. Za sad nek ide ovako. Kako bi ono sad? Da, treba i drvo. Gdje mi je drvo ovoga ovdje? Kako volim novu podlogu za miš, mnogo dobra. Mnogo lakše živjeti sad. Ajmo sad ovako. Imamo tri značića. Šta ovdje ide? Ovdje ide čelik. Ne, ovdje ćemo... čelik. Ok, done. Ovi značići mogu da idu u drvo, isto kao i ovo, isto kao i ništa više. Osim, aj, širaz može tu. Čelik, tu ćemo... logično, čelik da ostavljamo i još neke stvari. Naprimjer, flint and steel može tu da ide, tu može i gunpowder da ide.
Sve ne, ranac ide kod mene, samo vidim što imam u njemu rancu, nemam ništa, to je dobro. Prvo ćemo da odemo gore, a vidim da gore nemam nekog još čelika ili još nekih gluposti što treba. Koliko je sati? 5 i 9 minuta, počet znači oko 5, nemam pojma 4, vidim da snimam nekih 3-4 minuta već sad. Čisto da znam, a ne imamo emeralde ovdje, to ću prebacim. Dobro, imamo još dosta vremena snimanja, samo proveravam koliko je prošlo. Šta ćemo prebacimo? Da, ostavim kod sebe i da vidimo još... šta mi treba ovamo? Aj, to ćemo da prebacimo. I ovo iron, ovaj... Da oslobodimo čisto inventory malo. Dobro. Da vidimo šta još može tamo se prebaci. Siguran sam da propuštam nešto, ali neka tako za sad bude. Druge ove stvari mogu kasnije da se urade, ajde to stavimo gore, i ovaj armor može tu, mogu i ove strele. Sve ono što je u suštini od čelika može tu. A mi sad možemo zapravo da uzmemo zemlju, pošto može zatreba. I da uzmemo dosta kamena u suštini. Stvari nećemo još, što idemo prvo da isplaniramo sve. Pa ćemo se onda baviti s tim, nego meni se strašno idu u WC, a mrz me sada da ustajem, a morat ću izgleda da pauziram dok odem u WC. A što mrzim kao sred snimka, moram u WC da idem. A morat ću izgleda. Ne veze. Ok, da vidimo prvo kako ćemo se popenjemo gore, kuda je možda najbolje. Ajmo pokušamo ovuda, pa ako ne bude išlo, onda ćemo se snaći kao što obično se snađemo. Uvijek imamo... Uvijek se moramo snaći na neki način. Ovo je bilo blizu ovdje. Ovo pada noć, jel tako? For fuck's sake. Ništa, aj taman ćemo se popenjamo gore čisto. Aj ovdje ćemo da... Aj, vratit ću se kući da prenoćim. For fuck's sake, treba mi dan. Ajde, neka sam brže. Skok. Morao sam da obrišem onaj mod za smart moving, pošto Minecraft mi kočio zbog onoga. Mislim, nije mi skočio, ja mislim zbog onih... Kasno animacija i tih gluposti mi je kočio zbog drugih nekih dodataka koji je mod doneo sa ne znam tačno šta još. Ok, jedan čas sam do WC-a, vraćamo se čim bude bilo jutro. Ok, ovo me nazad, ajmo gore odmah na brdo. Čekaj, da li imam, imam 64 kao, ok, imam dovoljno stvari. U suštini samo mi treba da dođem do gore. Probat ćemo sad ovaj put s ove druge strane ovamo, pretpostavljam da će možda lakše malo da bude. Pa ćemo vidjeti kako će to da napreduje dalje. Što me interesuje baš kakav je pogled od ozgo i da vidim da li vredi gore praviti neku kulu, pošto mislim imam osjećaj kao da želim neki veliki zamak ili kulu ili nešto naprijed gore na vrhu. Nešto što će da ima dosta veze s ovim dole, razumijete, da se stapa nekako s ovim dole. O, gledaj ga creeper tamo, dva creepera zapravo. Ajde pokušamo da ih naljutimo, da bi me napali. Ajde, skoči. Dođi. Ona, što se preotarasiš creepera? For fuck's sake. Trebao sam da znam. Okej. Te drugi komad drveta, ne postoji. Sad će drugi creeper da skoči na mene, jel tako? Gdje mi je zemlja? Šta ide? Nije razneo mnogo. Malo otkrio ovoga ovdje. To me nervira kad mi creeper eksplodira i uništi mi pola ove okoline lepe. Aj pa umri i ti. Umri, daj mi strunu, tako. Jebi ga, taj tu komad će za sad biti meh. Jednostavno ću da srušim ovo drvo. Inače imam i da je lumberjack uključen, samo što ne funkcioniše lumberjack na ovom drvetu, tako da jebi ga. Gdje mi je zemlja? Nerviralo bi mnogo ovo drvo da sam ga ostavio, tako moram da ga uništim. Ej jebote, koliko si visoko, idi u pičmatno. 5 sati rušim drvo jebote. Dobro. Tako. Ajmo sad da pokušamo spopinjamo gore preko brda. Kako mi kuća sad lijepo izgleda odavde, bit će još lepša. Zapravo jedan drug mi je poslao sliku šta je on uradio sa mojom verzijom kuće. Pa ću da pokušam da kopiram to koliko mogu. Pokazujem ću da sliku u epizodi u kojoj budem to radio. Trenutno nećemo to u ovoj epizodi raditi, pošto nemam vremena sad zato, nego želim da se popinjam gore, da malo isplaniramo šta ćemo i kako ćemo. Na duše ovdje u ovome ovdje ima... Vidim dosta potencijala, vidim dosta prostora za neku bazu, razumete. Vidite kao unutar ovoga, a gore da imamo neku veliku jednostavno kulu ili nešto. Inače i pogled ovamo je isto lep, vidite kao neka pustara, razumete. Nešto onako baš cool kao i dole.
Voda je moj most onda. Za konja, verovatno, ili nešto na tu foru. Ovo je zanimljivo. Šta je ono tamo crveno? Verovatno označava onu rupu ili nešto. Vidim sad na mapi ima ono kao... Čekaj, šta mi je to? Waypoints... Selo, pusti dom, kvel, pećina, je, šta je crveno, je li to crveno to? A vidite pećina, ona u kojoj smo bili, sjećate se onih pećina što smo ispod zemlje našli kad smo kopali, to je zapravo čak ovamo. Čak tamo, ko bi rekao. Ok, ništa, ispopinjamo sad ovdje gore. Nadam se mi neki creeper neće skočiti, oh shit! Dobro je, dobro je, i nije shit nego kuso! Kuso je shit na japanskom, ako vas interesuje. Ko ćete kažete sranje na japanskom, kažete kso! Ku-so, samo izgovorite brzo i zvuči kao kso. Eto, tako možete psujete na času. Da ne smeta profesorima, što u suštini niste ništa opsovali na srpskom. Je, neksen vas uči. O, tamo imamo i sneg, to je dobro. Ok, vidite, veoma zanimljiv teren, veoma zanimljiva geografija, topografija ili kako se već zove ova glupost ovuda. U svom slučaju sviđa mi se kako ovo izgleda. Dosta potencijala vidimo ovdje gore. I dosta kokošaka. Kokoške se računaju, potencijal također. Evo dobro. Zapravo i konj mi se vidi odavde. Krenemo da planiramo polako. Valjalo bi za početak da krenemo od unutrašnjosti planine, rekao bih. Da počnemo sa bazom. Gledaj onaj leteći tamo. Još me nervira jedan leteći blok. Ne nervira me kad vidim leteći ostrvo, razumijete. To mi je sasvim cool, kad vidim leteći blok. Što me da iznervira. Šta imamo polako uda kuda smo i došli, manje više prilike se spustimo. Ovaj ovdje most možemo da koristimo za sad ovakav prirodan kakav jeste, ali postati će postati to pravi most najvjerovatnije. Neki pravi, ono cool drveni most koji se spaja ovdje sa drugim zamkom. A za početak, hajde da iskopamo ovo ovdje. Sam i mnogo dobro opada ga zamiš, pa je malo leti ono, da mogu smanjiti DPI, bilo bi dobro. Evo, ok, hajde da vidimo sve ovako kad bi krenuli da malo kopkamo. Pokušamo se uvučemo što dalje. Aj pokušamo stignemo do drugog kraja pećine. Mislim, nije pećine, nego do drugog kraja planine. I da usput pokušamo da ne poginemo, zato što ako je ovdje plitko, možemo jednostavno propadnemo dole kroz dno, to bi bilo loše. A sad za početak samo da prokopamo čak do tamo, da bi znali gdje se zapravo nalazimo. I onda imam ideju kako ćemo da se organizujemo za dalje, vidjet ćete sve. Ako sad ne vidite trenutno, sad ću stani da vidite, pojedem koju šargarepu. Svaki zec mora pojedi šargarepu, ajde. Ili kupus, što ono zec će jedu, ovaj šargarep ili kupus? Ili jedno i drugo, zašto da ne? I ja jedem jedno i drugo. I vi treba jedete, deco, jedite salatu, nemojte salatu da izostavljate. Ok, u suštini to je manje više to, stigli smo do drugog kraja brda, ne moramo. Ja ću morati malo smanjiti senzitivitet. 94, tako, back to game. Ok, ovako je možda malo bolje. Zaboli me stvarno glava ponekad u Minecrafta, ono, puno stvari se deša, protrlja moć. Koji mi je field of view? FOV 90, pa dobar mi je field of view. Ništa, ajde da vidimo sad ovako. Ovo je gdje? Ovo je 2110. U suštini, 2110, ok. 21.10. Sad ćemo se popenjemo da nađemo 21.10 ovdje. A nisam vidio koja je visina, jebiga, čekaj, imamo 21.10. 21.10 je ovdje direktno ispod mene. Znači tu da se nalazi ono, ona rupa. Moja što smo iskopali, možemo staviti jedan blok ovako čisto da označimo gdje je tačno. A sad nisam vidio koja je visina i moramo da provjerimo časom visinu. Morat ću si idem dole da provjerim na kojoj visini tačno ovaj. Na kojoj visini je 2110 tunel. Tunel 2110 je na visini od 130. Dobro, na visini od 130 i onda ćemo se popenjemo gore. Onda ćemo se popenjemo opet gore, da pronađemo mjesto gdje ću okrenuti da kopam i da nađemo 130. Sada da vidimo šta mi odgovara.
21, 10 i 130, znači. Čekaj, vidimo sad. Ok, za početak ovo. 7, 10, 130, to je u ovom nivou ovdje. 70, 130. Nadam se da neću poginuti. Ako poginem, jebi ga, ovdje 33 levela. Šta se radi, bilo lepo. Nadam se da nećemo poginuti stvarno, pošto kopam do 130. Ovo je baš rizično. Dobre su šanse da ćemo poginuti lako. Veoma lako. Nadam se da nećemo, ali postoji šansa da ćemo uskoro propasti pravo da dole i poginuti. Nije mi žao nivoa, nismo mnogo ništa. A zapravo ne želim da poginem, ajde. Sačuvat ćemo nivoa. Kopat ću ovako. Kopat ću na ovaj sigurniji način. Ah, for fuck's sake, zakopak se. 130, jel tako? Gledaj, ja sam mentalac, zakopak se opet. Ovako. 130. To bi ovdje ovako. Evo, odlično. Dobro, ovo ipak ispalo. Dobro, ovo ispalo i sad vidimo 130. Sad kad bih kopao u ovom pravcu, pronašli bi naš tunel, pretpostavljam. Na 21, 10. Ima boga mi malo da se ide u ovom pravcu. A još koji blok i stigli smo dotle, samo poslije jednu baklju. I onda smo već, evo to vidite, izračunali taj deo puta tu. Vidite, to je tu odrađeno, sad urađeno sve ovdje. Razumete, sad samo da vidimo na kojoj visini se nalazi rupa ispod. Mislim da je to bukvalno par blokova i rupa. Evo je kostur jedan tamo, nema vez nekada. U svakom slučaju ovo je dobro sad ovdje ispalo, bolje nego što sam očekivao. I znam da imam prostora, što znači da ćemo širiti se ka gore. Ka gore definitivno i valjalo bi da krenem zapravo kopam, ali ako ne u ovom pravcu, onda ka tamo. Kao vama ćemo kopamo. Znam da imam fore, kopat ću u suštini dok ne naiđem na ovako nešto. Gdje ćemo jednostavno da stavimo zemlju. Nadam se da nećemo pronaći mnogo takvih stvari. Stavimo baklju ovdje jednu. Ovo ću u ovoj epizodu ću pucam ovako, pa ko je šiša, razumijem, ko jebe ovako, znači bukvalno bez produ, samo ću ovako kopkama. Sljedećoj tamo epizodi ćemo ove delove da ubrzavamo jednostavno. Ovo čisto sada da shvatite malo šta se dešava. Ajmo sad kopamo opasnoših baklju. Kopamo u ovom pravcu, nadam se isto nećemo naići na neku rupu u zemlju ili nešto, mada ne bi trebalo u ovom pravcu da naiđemo ni na šta. Samo prvo da vidim dokle se ide. Da bih znao. U, ima dosta se ide, dobro, ajmo ovako. Ide se do 393. Ajmo do 393. 393. Želim vam dosta prostora ovdje, pa ćemo lako posao ograničiti sobe i ostalo. 393, 405. Zapravo tu smo negdje manje više, evo već smo došli do... Već smo pronašli ovaj tunelčić ovdje. 393. Tražimo. 401, ok, tu smo, samo što nismo stigli, špar blokova u ovom pravcu i znamo već gdje nam se nalazi ona prva komora ispod, što ide. 390, čekajmo, ovo je 393, ovo je 392, znači ova dva nam ovdje ne trebaju. E, dobro, tako. To je, to vidite, isto to smo uradili, to je urađeno sad i sad treba ovo sve da se očisti ovdje iznutra, što će da potraje malo, ali se mi vratimo sad dok je... Dok nije načisto pala noć, iako jeste načisto pala noć, ali onda se vratimo, spavamo časom. Kad nas nije pojela baba roga ili nešto tako. Ok, čujem kostura, čujem kostura. Čujem te kosturu. Nemoj da me upucaš. Sad ćeš ti da padneš odatle. He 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 he. Što je pao? Ok, idemo pokupimo experience, koji mi zapravo još uvijek ne treba, pošto nisam još tražio ni pravi obsidijen. Pa nemam još uvijek one gluposti što mi treba za levelovanje i to, ali imat ćemo uskoro.
Iskoristit ćemo mi ove levele. Da, rekao mi neko da štedim ovaj diamond pick, ali ga ne štedim baš, da. Sad sam se setio, ono. Nema vez, napravit ćemo novi, nije problem naći dijamante čas posle kada odemo u neku dole pećinu. Lako ćemo pronaći još dijamanata. Znači, sad možete vidjeti koliko sam pokušavao da zaspim malo pre, ono. Klik, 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 dok mi dozvao. Opa, Enderman. Nekak. Čekaj, provim koliko dugo snio. 20 minuta, imamo još 10, 28, 38, dobro. U stvari, nemamo još 10, imamo još 5-6 minuta. Imam tako još 5-6 minuta. Ne želim da traje previše dugo epizoda, što malo kasnije sad snimam, pa da bih stigao da renderujem, pa da snimam drugi snimak za dan. Ovo je snimak koji odmah sutra gledate, a moram posle toga snimim jedan, moram snimim Fear epizodu 2, možda sa facecam ako budem stigao, koja ide preko sutra, pa tako kombinujem, sad komplikovano je objasniti ljudima kako moj raspored funkcioniše, baš je ono komplikovan ponekad ume da bude. Ej, tu nuda smo prošli, malo problem je bukvalno zid ovoga ovdje, znači ovo je bukvalno celo popunjeno i iznutra će bude bušno, či izbušeno, sa kružnim možda stepenicama i sobama i onda gore ide zamak, jedan običan, neki prosti malo kula, znači prosta neka kula će bude, neće ništa komplikovano mnogo bude. Šta porušimo časno, što se tiče ove zemlje, ovdje to će časkom da prođe. Pa ćemo da vidimo za dalje. Dobro, tako. Prvo pokupim svu zemlju, što da se vidi ovako očigledno. To ćemo je to ovako malo lakše, malo brže, da se zagrajemo na zemlji, razumijete. Ako pokupimo svu ovu zemlju i onda ćemo da poskidamo i kamen, čisto da imamo jednu otvorenu prostoriju, da znamo onako na čemu smo. A što se tiče plafona, to ćemo na tenane polako, to možda čak i van snimanja uradim, pošto nije baš najzanimljivija stvar za gledanje. Pa ostaje snimanje ono da se fokusiramo na lepe neke stvari, na istraživanje i tako neko pravljanje. Ok, da krenemo sad polako s ovim, da skidamo sloj po sloj. Trajaće nam ovaj pik još dugo u suštini, ako smo ga potrošili dosta već. Ali kad budemo potrošili, kad bude ono baš pred kraj, kad bude baš pred kraj, ićemo da nađemo još dijamanata pa ćemo napraviti bolji. Nismo pronašli još uvijek nijedan pravo ono da smo pronašli dijamant, sve što smo pronašli dijamante do sad su bili u onoj, bili u rudniku onom, u rudniku u kovčegu, razumijete, ne u rudniku, nego u onoj, kod spodnera smo pronašli, čini mi se, ne mogu stvari nja setiti gdje smo pronašli, nebitno je. Ja ne mogu da verujem da je ovo i dalje onaj serijal sa početka, ono, sećate se kako smo počeli išli istraživali, ono, 15 epizoda sam proveo samo istraživajući, mislim da sam izgubio većinu gledalca u tim dosadnim epizodama. Treba reći gledalcima, gledajte od epizode 10, bukvalno. Što sam tad počeo manje više da igram Minecraft. Eto, možete mi kažete odakle me pratite u komentarima, ko je kad počeo da me gleda, ono, ako neko sad prati ovaj snimak, ono, da li ste počeli da gledate od Minecrafta ovog serijala ili ste počeli da gledate od Left 4 Dead kad sam radio ili možda vas je Bioshock zainteresovao za kanal. Slobodno ostavite komentar, volio bih da čujem. Sad ćemo da uradimo ovako. E sad imamo dovoljno stvari da, dovoljno mjesta pokupimo sve ovo. Čisto da ne propane, vajam je ovaj kabel sam, trebat će mi za gore cool. Treba iskopati sad sve ovo. Čisto bar da oslobodimo ovu prostoriju pa ćemo ići radimo nešto drugo. Da oslobodimo prvo prostoriju ovu ovdje prvu. Plafon mogu možda i sam ili ću možda ubrzano u sljedećoj nekoj epizodi da uradim. I onda ovo čišćenje, naravno sve ovo se zameni sa pečenim kamenom. Pošto hoću smooth stone da bude spolja, ne želim spolja da bude ružna, mora i spolja iznutra mora izgleda lepo. Zato će kula onako biti nekako kao pripojena uz planinu, pa će delovati kao da bukvalno niče onako iz planine, ako razumijete, to mi je neki plan. Neću ono kao kuća na sred planine, nego bukvalno kao kula koja onako raste iz brda, razumijete, kao da je tu od uvek. Takav neki efekt ću pokušati da postignem. Pa bi neke zidine isto nekad u budućnosti mogli da uradimo po brdima oko glavnog našeg ovog ovdje centra. Pa ih mogu i da varam, malo da spunujem neke kao seljake okolo da mi budu, kao da mi žive, to napravim kućice za seljake, kao žive seljaci tu u selu isto.
Čisto radi fore, ono, mislim, može nam se. Ne da vidimo. Vidite, već smo dosta ono iskopali. Čitavu jednu prostoriju imamo sad ovdje. Nemam još nikakav plan šta će tu zapravo da bude, ali čisto da imamo. Onaj hodnik 2110 je uništen, manje više obrisan, pripojen uz... uz prostoriju 2110, može tako da se zove. Volio bih da imam onaj efficiency enchant na piku, to je najjača stvar. Pazi, ono unbreaking 3 i efficiency 3-4, znači to su najbolje stvari. Vidite koliko smo zapravo blizu onog tamo drugog bioma, tek sad na mapi vidim tamo. No, ja sam jedva par blokova samo udaljen od totalno drugog bioma. A tamo imamo i sneg i sve ono, to je lepo. Lepo. Volio bih da pokušat ću pronađem, mislim da imam na nekom disku sačuvan od pre 3-4 godine kad sam već igrao Minecraft. Ono u 8. razredu 2010. kada je to bilo. Moj prvi svet mislim da imam negdje sačuvan. Žao mi bi baš bilo da nemam prvi svoj svet, moram negdje da ga pronađem. Imam sigurno prvi svoj svet negdje. Mislim, baš bez veze ako ga nemam. Znači mi taj prvi svet dosta, moram ga pronađem. Jedan snimak ću jedan dan duranje, čisto da vam pokažem moj prvi svet u Minecraftu, da vidite koji sam noob bio, ali da vidite šta sam ja pravio tamo, mislim ono, to je baš ludački bilo, da sam varao na sve strane, bukvalno sam koristio, nije bilo ono, one komande, ništa, nego ste morali ručno da dodajete za stvari preko MC Edit da ubacujete stvari, tad ste morali tako da radite. Pa sjećam da je baš bilo ono muka namestiti sve, nije bilo ni modova, baš mnogo ničega. Zaduše, prvi mod koji sam ja instalirao u Minecraft je bio mod za avione, koliko se sjećam. Oh, ovdje pik. Airplane mod, gledaj, ja nemam onaj pik. Mod za avione, ja mislim, bio prvi mod koji sam ja instalirao. To sam koristio jedno kratko vreme i on mi je jednom i sjebao bio Minecraft, pa poslije nisam koristio. Gledam, jedan čelik. Morat ćemo dodamo časom kući, uzmemo, napravimo koji čelični pik. Volio bih da je tačno što ste mi rekli bili za apatit, da mogu od toga pravim pikove u ono, snazi dijamanata, to bi bilo lepo. E sad, je onuda može tačno da ide neki put kroz planinu, kao neke uvijene stepenice ili neke merdevine koje vode gore do zamaka, to će biti zanimljivo. Snapre, opa! Se zaboravim da je ovdje velika padinova. Tu je Milojko Nokia 3310. Da ima šta smo mi stavili ovdje da se peče. Ovdje ništa, ovdje to, ovdje ništa. Ima li nešto stavim da se peče? Nemam ništa. Mislim imamo ovaj kamen što ćemo staviti da se peče kasnije nekad posla, ali ne moramo sad. Za početak to mi je dole. Čelik. I da vidimo, treba će mi šta pići. Tako, wooden planks. I onda treba će mi i jedna lopata će da se nađe i ovako može jedan pik. Vratno sam imao neki pik u nekom kovčegu, ali da ne tražim sad. Vratimo to, mogu i kosti, tu aj neka ih i polovih baklji. Ne treba mi toliko baklji, taj cvet, taj ne mora cvet. Cvet ću da stavim ovdje u ovo ovdje. Pošto ne želim da imam miscellaneous, sada nisam vratio patit i emerald u dragocenije malo stvari, a u hranu može ovo da ide i to. Eto, vidite, problem rešen, da u metal, da ovdje mogu stavim i flinti ako nije metal, ali neka ga tu. Pošto najčešće kada ga koristim, nešto i metalno mi treba u isto vrijeme. Ok, vidite, već opet pada noć. Skoro ću ja zapravo završavam ovu epizodu sad upravo. Samo se vratimo gore malo kopnem i završili smo epizodu. Što treba ovo renderovati i snimati posle još čim se renderuje nešto. Evo, da ću se popenjem sve jednom je sada, samo da vidim da nema slučaja onaj creeper ovdje što je bio pre... A, kako ovaj mnogu podlogu zamišljam. Samo imam osjećaj da ću da je sjebem ono za... mjesec dana, ali nema veze. Imamo novu podlogu za miš, to je bitno. E, dobro. Ne vidimo sad koliko smo zapravo odradili. Tako se najlepše vidi ono kad se vratite posle neko vremena. Eto, vidite koliko smo očistili. Plafon ću ja sam da uradim kad budem stigao.
ne morate brinete o tome, nećete gledati to. Još malo kopne ovdje, skinem koji sloj i završavamo epizodu. Nadam se da vas nisam previše smorio u ovoj epizodi, s obzirom da ništa posebno nisam radio. Ovako mi nekako deluje kao da brže radim kad idem uz ovo. Iako bih iako isto brzinom u stvari kopam, kao da kopam ono po 4. A dobro, tako vidite, to čas posle će ovo sada završimo ovdje. Skinemo baš, bar još ovaj sloj. Stavimo koju baklju, ne bude previše mračno. I ja onda moram da idem. Morao bi da pojedem nešto, gladan sam opet. Iako sam jeo lepo u školi, ja sam sad opet ogladnio. Mislim odavno u školi ono jeo. Se rijetko kada desi, ali jeo sam. Imamo još ovaj jedan sloj. Inače, recite mi isto, ako vas ne mrzi, kako ste počeli da igrate Minecraft? Koga ste prvo ono vidjeli da igra Minecraft? Rekli, uu, što ovo cool neka igrica, hoću ja. Ja sam video od jednog lika, zove se... X... kao X-ove avanture u Minecraft, X's Adventures in Minecraft. To je baš popularno bilo u... u 2010. Sjećam se, ja osmi razred, ono gledam X igra kao Minecraft, ono u alfa verziji još bio Minecraft. Jako gledam, oh my god, such a cool game, kao tako dobra igra, ono, a manje sam ja u stvari igrao nego što sam, više sam gledao njega kako igrao što sam ja igrao. Koliko se Minecraft od tad promenio, to je nemoguće. Da li iko od vas gledao X-a, recite mi ako neko jeste. Eto vidite, očistili smo bukvalno sve, samo još plafon da se skine. Poskida, ali to ćemo raditi neki drugi put kad ne budem snimao ili ubrzano će biti. Eto, hvala puno što ste gledali ovo, stavite like, komentarite, subscribeujte, shareujte video i to je manje što sve od mene za danas. Hvala puno što ste gledali još jednom, ja sam Nexen i do sljedećeg puta, goodbye.